Samane na koja dođe Andrijana pa se iskaljuš na nju, a ti prije toga dođeš u 15 godina. Kakav ti problem imaš sa mnom? Imam problem, zato što neću, ne jedam, eto. Kakav problem ti imaš sa mnom? Ne jedam da se dereš na nju. Kakav problem? Ne jedam da se dereš na nju. Šta ti imaš? Ajde, deri se ti na mene, deri se na mene. Ja vidiš da se dere na sebe. Ajde, deri se još, još se deri. Još, udari me, ajde. Ja tebe da udarim. Ajde, ajde, slavno, dođe, ajde. Ajde, ma pijaj. Ja tebe da udarim. Ja tebe da udarim. Obuci jako, ajde. Napada mi, napad. Ne, pa, djevojka će gleda ima problem sa nama kako sam uži. Ne, naravno, ne se deraš na nju. Šta? Ne ima problem sa nama kao. Ajde. Ne, nego zato što... Adriana, 25 puta mi gunđa svaki... Čekaj, ja tebe čutim. Ja tebi čutim. Ne, čutiš mi, ali za mnom ne možeš kao što možeš... Čekaj, ja čutim Sima. I sa ostalima. Ja Sima... Kome ja zato što ne možeš da se trkamo ja Saški. Ko je Saški? Ne možeš Banju. Ko je Saški Banju? Šta? Čemu pičaš ti? Kažem šta je? Ne znaš, ja ne znaš šta je problem. Ne znaš šta je problem s tobom. Kakav ti problem više sa mnom imaš? Ajde, na redu si. Ja kad nešto kažem, ti meni, ja kad nešto kažem, ti onda guljaš i vrećaš. Nadežda, posjećate se sve, znaš, pašemo zadatak. Kali me dupeš.